planiram da kupim onaj motorni duvač. Znate, onaj za lišće, ali onaj motorni, ne onaj igračke. Znači, ne onaj mali, ne onaj na struju, jer nemam gde struju. I na tom motornom duvaču ovako da uzem u veliku limenku da upalim tamjan i ovako da idem, brate, i ovako da ikadim se, onako da ide dim jedno 10 metara. Znači, ove komunjare i ovi potomci, ovi bezbožnici, sve to da pocrka. To će nam treba i za gej paradu, isto da okadimo grad. A možemo i zvalaca svaki dan da kadimo tamo, razumete, u zgradu predsjedništva. E, ako ima neko da mi pozajmi to, ako već ima i ne trebamo, ali odmah da se oprosti, jer ko zna kakva će sudbina tog, motornog tog duvača da bude, ako ne da skupimo pare. Skupljali smo za razna govna i za dva zvučnika 1000 evra pa su nam oduzeli, a da skupimo, da dođemo ovde da ih potprašim sve, razumeš, da se komunjare guše u tamjanu, razumeš. Jedino ako me ne bi neko svešteno lice upozorio da je ta neka vrsta degradacije nepočinstva, to onda ne bi radio. Ako bi dobio blagoslov od nekog da nije to zlo, to što bi radio, znači da on usisava taj tamjan i da duva u komunjara, to bi radio, iskreno vam kažem.